ideje predali deluju, ono jesen i ono rano proleće, zimi naravno. Onako sumorno i čak sam ovdje snimao jednu jedan isto moj videoklip koji me inspirisao na onu pesmu U poznu jesen. Bila je neka magluština, onako baš ono sumorno na samo inicijativno, mislim spontano se prisjetio te pesme i otpevao je. Sad je dosta nezgodno jer sunce bije pravo u oči. Fali malo taj šmek kad se ona sedne,
usred tog polja je i Kasidol, rodno mesto Lučeta iz Kasidola. Thank you.
sad kad se sećam, kad se setim nekih ranijih automobila koje sam vozio, naravno daleko od toga da sam od uvek vozio Audija. Početci su vezani za Zastavu 128 i s njom preticanje nije bilo baš, kako bih rekao, bilo je moguće, ali nije to bilo baš tako lagano kao sad, ono, ubacim u sportski mod i za 2 sekunde obiđem kamion. Tu je dosta moralo onako u glavi da se radi kalkulacija pre početka preticanja. Tad još uvek nije bilo ono pravilo da ćemo kada malo prebacim u sportski mod, da demonstriram kako to izgleda. Tad nisu bili obavezna, nisu bila obavezna svetla na našim putevima, i nije baš bilo uvek, naravno sad ovako usmira i dana, nije baš bilo uvek lako prepoznati koliko je otprilike udaljen automobil koji nam se kreće u susret. Onda je to bila dodatna otežavajuća, plus što je vreme potrebno za preticanje kod tog automobila. 128 je auto sa karakterom, to sam ja nekoliko puta naglašavao. Znači, vi možete da date gas, ali taj auto odlučuje kad će onda počne da ubrzava. Znači, nema toliko baš direktne veze moment pritiskanja papučica i gasa i moment početka ubrzavanja. On je imao neki svoj, da kažem, ja bih to nazvao baš karakterom. On proceni kad je u stvari najzgodnije da krene da ubrzava, tako da je trebalo i to malo ukalkulisati. Obično je to bilo kašnjenje od par sekundi. A imao sam priliku da vozim Kia Rio, Zastava 128 je bila 1100 kubika i čini mi se 44 kW, ako se ja sad to dobro sećam, negde oko, mislim da je to oko 55 konja, sad možda sam je nešto profulio. Posle sam vozio praktično prvi službeni auto Kia Rio. Kod njega je bila jedna druga, to je već bio auto sa klimom, 1.4 benzinac. Kod njega je malo drugačije bila problematika. On je iskazivao jedne performanse kad mu je klima isključena, a potpuno drugačije performanse kad mu je klima uključena. I te performanse, kad moja klima je uključena, su neodoljivo podsjećale u stvari na 128-icu moju, tako da malo mi je, eto, što se kaže, što mi je bilo i simpatično. Tako da, prilikom, znači, kao što sad recimo prebacim u sportski mod pre početka preticanja, tamo je bila jedna druga, mislim, slično je, ali malo drugačija procedura. Prvo isključim klimu, pa onda krenemo preticanje. Ili ako je neka veća uzbrdica, isto se uvek preporučivalo da se isključi klima, jer sa uključenom klimom je malo već to počelo onako da se guši. Nije to bilo i više i to. Pri čemu moram da priznam da to, kažem, sa isključenom klimom je sasvim korektna performansa automobila. Ali nekako mi se činilo da je gubio, ja bih čak procenio, dobro, možda malo karikiram, ali 30% snage kad mu se uključi klima. Kažem, možda sam malo preterao, ali značajno je to drugačije izgledalo sa uključenom klimom. E sad, kako se ovo počinje, da počnemo da vozimo ove moderne automobile, prosto se pitamo kako smo uopšte nekad mogli da vozimo automobile bez klime. Mislim, čovek se nekako brzo navikne na bolje i brzo zaboravi to što je bilo ranije. Ja se sećam, tad sam već vozio
ajde kažem, drugi moj službeni automobil je bila Škoda Octavia. I to je stvarno fenomenalan auto. I onda sam, da kažem, avanzovao na Avensis, Toyota Avensis. I to je odličan auto, s tim što on nije bio, njegova oprema je bila onako relativno skromna. Ali se videla ta japanska i ta Toyotina čuvena preciznost u, mislim, u radu motora, u menjaču. Da opet kažem, Škoda Octavia je više, mislim, i dalje mislim da je to auto sa najboljim odnosom cene i kvaliteta, i naravno imajući u vidu naše potrebe, ogroman gepek, a mi uvek volimo da nešto ucaramo, da prevezemo, pa i ako treba i neki građevinski materijal, on je stvarno njegov i prostor za noge pozadi i gepek, ja ne znam kako su ga, mislim, kako su ga samo fenomenalno napravili. Pri čemu ta jedna prva Škoda koju sam ja vozio je taj još uvijek imala onaj problem da je trošila dosta ulja, pa je moralo ulje da se posipa, boga mi, ono, tipa svakih 500 km. Već u narednoj seriji tih automobila su to ispravili. Znam po tome što sam posle isto imao priliku da vozim u jednom kraćem periodu isto Škodu Octaviju, ali tada najnovije generacije, pre jedno 5 godina. Ta je bila isto, ona je kidala stvarno. I ona je bila, čini mi se, 1.4. Ali su iz nje izvukli nešto tipa 140 konja, možda ne baš 140, a možda i koga mi da. I bila je neviđeno startna prilikom ubrzavanja i sve. A u međuvremenu sam vozio Honda Civic, to onu sportsku ediciju. Isto 1.4, ali ja ne znam, taj mi auto nešto nije bio lego. Možda zato što je bio ta sport kao dosta tvrd auto, što je imao problem s leđima. On je bukvalno osjećao svaku rupu i to baš osjećao. On jeste izgledao odlično, one papučice su bile one sportske, menjač, sportski, sve je to bilo vizuelno sjajno. U čemu, mislim, i onaj njegov spoljašnji oblik, nešto, to je ona, svaki od tih japanskih proizvođača automobila ima bar jedan taj model koji je onako navaren sportski. Ima naravno i Toyota tu varijantu i tako dalje. On je imao onaj spoiler pozadi izveden zajedno sa zadnjim šoferšajbom, što je delovalo atraktivno, praktično stakleni spoiler, ja tako kažem. Ali to jedno mi je se desio peh da mi je, negdje sam parkirao, bio zimi, sa krova mi je pao neki ogroman komad leda i razbio tu zadnju šoferšajbu, no i to. Zato što ima taj spoiler i to je koštalo, mislim, ta zamena je koštala boga oca. Tako da te kao neke efektne stvari u stvari umeju često da budu nepraktične, da tako kažem. Evo, uključili smo se na ovu magistralu Požarevačku, od Požarevca do autoputa. Nebo ima prelepe boje. Uskoro ćemo doći do, daj da opet da istestiramo sportski mod. Sad ga malo sa golfom se znao, da tako kažem. Doćemo uskoro i do Velike Morave, mosta preko Velike Morave. I tu su one silne separacije. Opa!
očito je to. One separacije peska šljunka. Ali evo, sad vidim da sam odužio s ovim videom, ali ove boje neba su mi tako fantastične, to je boja neba. U stvari boje, da, pravo sam, pošto je to je čitav jedan sad splet sjajnih boja. I sad mi je prosto žao da prekinem. Ali dobro, ajde da kažemo se, i sve što je lepo ima kraj. Toliko za sad, dragi prijatelji. Evo, uskoro dolazimo i do mosta, kako velikim.